I za vas, ženi. Sećate se filma Zimska priča? Alo, pahuljice, pahuljice, suda pahuljice. Da... Sama si pahuljica. Tako hladna? Tako lepršana, tako čedna, tako divna. Slatu više nećete mogu da odnesem. Može. Sećate se onog filma Ljubavnici? Ono vedro noćno nebo, one tamne senke drveća, ocijaj mesečine na vodi. Znate, kad god vidim da se smejete, ja uvek vidim te... Soda vam više ne treba. Ne, ne, ne treba. Ajde, pijte, dragice draga, draginja, draginjice. Znate, kad god zatvorim oči, ja ne vidim ovaj sto, ne vidim ove zidove, ja samo vidim... Izvinite, ovaj tanjir vam ne treba. Ne treba, ne treba. Sećate se filma Slatki život, ono, Dolce Vita sa Majstorijanijom. Dragice, znači večera sa vi čuti. Pusti malo da maštam. Kad bi samo jednom rekla tu kratku reč. Da. Ja bi da naplatim. Idite. Zatvaramo pa bi da naplatim. Dobro, dajte račun. Sećate se onog filma Rat i mir sa Audrey Hepburn? Ona isto tako ima lepršave ručice, tako čiste, tako nežne, dragice. Volite grad u noći? Četiri pašta leba, osamstvo... Još kako? Sećate li se onog filma? Evo, ono, Bele noći sa ovom... Kako se... Matom Šel. Marijom Šel. Marijom Šel. Ste vidjeli onaj grad što spava u noći, ono divno... Dve bečke, svetlo... Ulice. Izvida, gde stanujete? I dve kapuče. Taksijen smo za pet minuta kod mene. Gospode... Prosto da ne poverujem. Dragice, toliko sam srećan. Toliko sam srećan, Koliko ste imali pačta leba, tri ili četiri? Nije važno, tri. Sećate li se filma Prodavačica ljubičica, one divne boje, ono cveće? Izvinite, kod mene je zapisano četiri pačeta. U redu, tri. Znate ono, one ljubičaste boje, ono... Jedna zelena, jedna mešana slava. Jedno pivo, jedna flaša vina i dve bečke. Jedna bečka, jedna natur. A to je isto. I to je bilo sve. Uzet ćemo tahi. Sećate li se filma Tahi za torbuk? 13.970. Šta je ovo? Koje? Ovo. Pivo. Kako pivo? Uvozno. A zašto uvozno? Sam tražio domaće. Nije bilo domaće. Pa što mene briga, molim, zašto me niste upozorili? Šta se do mene tiče? Eto ja idem. Izvini, neću ja valjda tvoj račun da plaćam. Stanite, dragice. Molim vas, pa nećemo se valjda tako rastati. Sećate se filma Kratak susret. Molim vas, dragice, dajte mi vašu ruku. Sa vama je uvek problema. Prošli put nisi platio onu čašu koju je razbila ona devojka. Kakva čaša, kakva devojka, što vama pa da napravim? Vi ste mene zamenili svi. Ja tebe zamenio. Ha, budi bog s nama prvi put. Gde ćete, dragice? Tebe, Cvetko, odlično. Stanite, dragice, stanite. 13.970. Na. Ej. Kuš. Zadrži. Sećaš se filma Psiho, ubistvo u kupatilu? Dragice! Dragice, draga! Tahi! Dragi! Ej, burazeru! Ona te pročitala. E? Molim? Sećaš se filma Osvetnik Zoro? Thank you.
Šta je ovoga? Doktor, rekli ste, nije u redu da dođe. Pa, jesu li vas opet jureli? Neka aždaja? Neka pičurina? Dobro, što ne biće, što vas ono poslednji put gdje se jurilo? Tatarina sada. A još uvijek, tatarina, tatarina, a sada? Ti li ti? Ne manj, se čoveče, molim vas, pođi sati, tad mani je gonju. Sete, šta to znači, doktor? To znači da vam nije čista stavest. Ovdje imao nož. Ko? Pa daj se leti. Ste obsednuti seksom. Ja, doktore. Nož, sablja, sve su to s njim boli seksualnog nezadovoljstva. Doktore, pa to je bio jedan kasapski nož, jedan okoliki. Kasapski? Pa vi ste, vi prasati seksualni manje. Ja, doktore. Ti, ti, vi. Doktore, mante se, Sileđije, mante. Bolje vodite računa o sebi. Nije stvar u Sileđiji. Doktore, vi mislite da je stvar u meni? U vama, čoveče, u vama.